Dobar dan, dragi gledaoci i drage gledateljke. Dobar dan i dobrodošli. Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju u kojoj svako po nešto može da nauči. Ručak na lepe oči. Pozvala me ova agencija, ova neka, za koju sam snimao neku reklamu, pozvali me na kongres o marketingu. Ja rekao, bre, šta ću tamo, mislim, šta ću na tom kongresu? Ali oni kao vole da imaju nekog poznatog tamo. I rekao, ajde baš ono da dođem. A tema je bila uticaj reklame na plasman proizvoda u Srbiji. Ja rekao, kakav bre plasman proizvoda, pa ovde nemaš ni tržište, ni ništa. Uglavnom, odem ja tamo, pošto znam, biće neko piće, biće koktel, biće neka klopica, a možda i još po nešto. Uglavnom, dođem ja tamo i rekao, aj baš da čujem šta oni to pričaju. I krene, popne se jedna onako vrlo zanimljiva devojka, krene da priča tu o marketing, pa kako se to snima, pa ove ciljne grupe, šta ti ja znam, tamte, vamte. Mislim se ja, bre, pa to je sve bez veze u suštini. I priđem ja toj Aleksandri. Upoznamo se mi tu, naravno, uz ono pićence. I ispričam ja njoj šta je prava reklama, bre. I kažem ja njoj, pričao bre meni moj deda ujak, Sima Schneider, šta je reklama. Još pre rata, ono, čita novine i ovako pogleda reklamu, noge su mu se ocekle. I ona kao, pa šta je, šta je u pitanju? A reklama glasi ovako, ko ne kupi mašinu Sava da mu umre majka? A? Ona kao, jao, pa kako to? Pa ja to nisam čula. Ja rekao, to je bre reklama, a ne ovo danas. Posle su tog genija što je smislio tu reklamu otpustili. Bre, nisu mogli da naštancuju tolike mašine. A ovde u Srbiji narod sujeveran, svi se zaleteli, bre, narod se pomamio. Ona tu smuci, ja rekao, ajde ti dođeš lepo kod mene na ručak, pa mi lepo da malo uđemo u suštinu te tematike. Uglavnom, doći će Aleksandra, a za nju ima da napravim pečene paštetice sa garlic bredom. Dakle, da vidimo šta nam je za to potrebno. Dakle, treba nam ovako piletina, ćuretina, boranija, masline, beli luk i francuski hleb. Tu me čekaj. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Daćete mi, molim vas, pa file, fileći. Koliko? Pola kila. Pa lepo. Je li imate ćuretinu? Imam. Dakle, uključit ćemo ringlu da se zagreje fino tiganj. Dodat ćemo malo ulja. Tako. Iseckat ćemo piletinu i ćuretinu. Znači, mora da bude iseckano sve jako sitno, zato što ćemo posle da pravimo masu koju ćemo da rolamo u slaninicu, pa ćemo to posle sve zajedno opet da pržimo. Iseći ćemo jedno parče praziluka, otprilike toliko. I njega ćemo isto sitno da seckamo. Zatim boraniju seckamo. I masline.
Kad smo sve to fino pripremili, ubacujemo u tiganj zagrejan. Dodat ćemo malo soli. Vrlo malo bibera. I malo više čilija. Sad to treba malo da se proprži. Ali ne da se preprži. Znači, kada je masa do pola gotova, otprilike 3 minute treba, ostavit ćemo ovako sa strane malo da se ohladi. Mi ćemo da pripremimo premaz za hleb. Iskrcat ćemo beli luk. Njega ćemo malo da usitnimo. Luk ubacujemo u činiju sa puterom. To ćemo lepo da izmešamo. Da uključimo šporet. Dodat ćemo malo soli. Kad se to lepo promešalo. I sečemo hleb. Premažemo hleb. Što fino miriše ovde. Znači ovako uzmemo slaninu. Čini. Preklopimo. Uzmemo čačkalicu. Probodemo. Tako. Onda ćemo da uključimo ringlu da se to još fino dopeče. Za to vreme ćemo da ubacimo hleb, da se i hleb lepo ispeče. Hleb je već spreman. Fino da se oprži sa svih strana. Tako, samo da porumeni ovako lepo. Ostalo nam je još samo da serviramo. Bacimo salatu. Tako. Dakle, da ponovimo šta smo imali. Piletina, ćuretina, boranija, masline, beli luk i francuski hleb. A sada, Aleksandra. Ćao. Ćao, Aleksandra. Ćao, Boris. Kako si? Fino. Ti? Odlično, izvolite. Hvala. Što fino miriše ovde. Da, da, da. Aleksandro, izvoli. Hvala ti. Si za neko piće možda? Vodu neku, molim te. Može. Evo je malo neko meze za početak. Još nešto. Izvoli. Ti si se baš potrudio. Pa šta ti kažem, volim da kuvam. Lepo. Ali kad si ti u pitanju, onda sam se baš potrudio. Da, vidim. Mu komplikovano izgleda. Nije komplikovano. Mislim, kad čovjek voli nešto, onda mu ništa nije teško. Aleksandra, izvoli, posluži se. Hvala ti. Pa, Aleksandra, ne znam šta ti kažem. Taj marketing danas, mislim, znam ja to sve to, ali nešto mi to, bre, ranije mi to bilo mnogo gotivnije.
misliš ono sa da ti umrem, da mi umreš, da mi umre majka. Pa čekaj, zar to nije upečatljivo? Ko ne kupi mašinu Sava i da mu umre majka, znaš? Ne, pa to je utiče na ljude, razumeš? Pogotovo ovdje u ovoj sujevernoj zemlji, znaš. Jeste, jeste. Ne znam, ovi slogani što su bili neka, razumeš, kuvarice, manje zbori, da ti ručak ne zagore. Pa to stoji u kući, lepo izvezeno, onako na onoj marami, lepo sve. A ovo danas, kad ne znam šta će, oni stave neku tetu sa velikim poprsjem, mislim. Znaš, ne zveze. Ili go gore, go dole, go levo, go desno. Ne znam šta još sve ima. Ništa ne razumeš, bre, ove današnje reklame. Stvarno, ne znam. To nekad, bre, bilo. Ali dobro, vratit će se neko lepo vreme. Moće. Sa jasnim porukama. Ja imam neke... Neke stare jastučnice izvezene onako, lako noć. Da, ako hoćeš mogu ti pokažem to. To je baš dobro za marketing. Da, da, da. Možda da neku ideju van. Da, možemo da odemo posle klope malo da pogledaš ti to, malo se opusti. Izvini, molim te, morat ću da se javim. Da? Pa dobro, ljudi, ili ne možete ništa bez mene baš? Da. Dobro, okej. Okej, bit ću tu za par minuta. Strašno. Zdravo. Izvini. Šta bi? Morat ću da se vratim na posao. Što? Neka je gužva tamo, pa... Pa nisi sve pojela? Drugi put. Hvala ti. Bilo je sjajno. Važi, Aleksandra. A bre, uopšte nije zvonio telefon. Šta kao, bila je uključena vibracija? Daj, mislim, osetio sam ja neke vibracije, ali to nije bilo to. Ne te vibracije. E, imam super ideju za marketing. Ko ne bude gledao ovu emisiju sada, da Bog da gledao reprizu? A?